Kako se zoveš? Elena. Elena, odakle? Iz Zadra. Iz Zadra, ajde, super, hvala Bogu. Da, već, lagano su se već zabrinuli u produkciji zašto se Tonin tako rijetko okreće, a kamo li još rijeđe prvi da se okrene. Odmah si me dobila na prve taktove, zato što jednostavno imaš tako dobru boju glasa i dobar karakter i baš zato što ne ideš niz dlaku. Nadam se da ćemo dobro surađivati nakon što ćeš odabrati da budeš u mom timu. Ja se nadam, bilo bi mi jako drago. Elena, sjajno si ovo izvela večeras, potpuno si drugačija od svih kandidata koje smo čuli do sada. Hvala. Uživao sam stvarno i vrlo rado bi te vidio u svom timu, zato što volim drugačije izvođače. Imam ih već dosta u svom timu, ali svaki je drugačiji od svakoga, tako da taman ćeš nam doći kao perjanica tima. Razlog zbog kojeg ja nisam tako brzo pritisnula gum, draga moja, je taj što sam jednostavno uživala u tom prekrasnom glasu. Imam prekrasni bašnosti glas koji me onak oduzeo mi je dah. Svaka čast. Elena, sviđa mi se taj jedan dim. Jako lijepo je, vrlo visoka je ta razina estetike kod tebe i pozdravljam tu tvoju odluku da budiš drugačija, da dobereš nešto što nije baš ono očekivano. I svaka ti čast, prekrasna audicija. Hvala. Ja znam što bih htjela od ovog voice-a. Reci nam što bih htjela. Pa htjela bi definitivno raditi na sebi. Mislim da glasovno. Neću duljiti, ovo je stvarno ogromna, ogromna odluka sad ispre mene. Svi smo na iglama. Ne. Odlučit ću se za Ivana Dečaka.